Dakle, prolećni nokti, bez skupe opreme, kućna izrada. Pogledajte ceo video o postupku, lajkujte i komentarišite ako vam se video bude dopao. Hvala. Ova dužina noktiju, kao i cirkoni, mnogo su mi zakomplikovali život u prethodnih mjesec dana. Otežale mi svakodnevne aktivnosti, kućne poslove, tako da ćemo praviti kocku, pa vidjet ćemo kako će to izgledati. Prvo sam skratila nokte briskolicom, pa ćemo sada to tuhtijati ručnom turtijom, jer nemam električno. I malo da skinem ove ružice. Poslije tuhtijenja to izgleda ovako, skoro sam se skinula, malo strpirala. Koristim tortiju 80/120, brzo mi skidate zato. Lakše skidam se malo, mislim da je grubija, sad ćemo malo zanotiti, čisto onako malo. Znači za zanotice. Ja koristim nekad ovo. Za uvodne zanotice, tako da pokazat ću vam kada to uradim. Tako. Poguramo. Nie uzmę. Jako mi je teško u ovom položaju da snimim, ali i sa ove strane ću ovako. Znači uzmemo, malo poguramo. Uzmem ovaj. Znači telefon je bukvalno do nokta i onda mi je jako teško da snimim ovdje. Nažalost. Da se vidi. Idem da sredimo ostatak pa se vidi. Znači ovo više na to, ovdje treba uvijek sam. Znači više na to, nakon počet. Znači, otprilike jedno 5 minuta treba da se osuši. Možete i ovako malo. Ne znam zašto, to sam vidjela da neko tako radi. Nemam pojma. Ostavit ćemo malo, jedno 5 minuta. Možemo krenuti sa bazom. Znači, kod baze je bitno, kao i kod gela, ne smijemo da odemo preblizu do zanotice, to jest ne smijemo da dotaknemo, da ne bi došlo kasnije do podizanja. Tu želim pa malo da ga produžim, možda nešto ne vidimo. Znači ja palac ovako sušim.
posebno. Idemo na sušenje. Posle baze to izgleda ovako. Sada idemo malo gel, pošto su mi kratki nokti pa ne moram puno da stavljam. Evo i druga ruka. Eto, idemo dalje. Znači to je gel. Snimat ću vam po jedan nokat jer mnogo mi je, teže mi je zato što mi je telefon isto. I onda ću samo jedan pa ću vam ostati. Dobro. Znači skoro do dva noktica. Tu mi malo fali nokat. I malo su mi prsti krivi. Od bože vjerovatno. Malo ćemo ovako, da bi gravitacija bila na sve. Idemo na sušenje 2 puta po 60 sekundi. Sa gelom sam završila, malo sam iskopirala dođe nokta. I to je to, ovu ruku sam završila, čisto da vidite kako to izgleda. Provačni nokti. Pa krećemo. Znači ja ću sad da gledam da ubrzam proces. Pošto ja imam taj par nijansi. Malo sam ovdje to. Odmah ću sve nokte da prelim. Znači primijetili se da ne idem skroz do kraja. To je to, idemo sada na sušenje 2 puta po 60 sekundi.
idemo na sušenje, pa ćemo sada stavimo tu jednu tačkicu. Ako nekog vas napoljem, koji način, pišite u komentarima. Ako vam se video dopao, lajkujte i pretplatite se na moj kanal. Znam kako to sve izgleda, ali vidjet ćete na kraju. Idemo dalje. Sad ću malo jače da popravim. Posle sušenja. Idemo dalje. Ti treba tačka. Idemo da osušimo. Na 62 puta posle sušenja. Sad stavljamo tako. To je dobro, ostali su nam samo još listove. Tu idemo na sušenje, postoji nažalost razlika među ova dva nokta, šta ćemo sad, tako da vraćam se sa 2 puta nešto. Znači ostavimo još samo malo, samo da nađem. Sad ćemo malo listove, malo okviramo. Idemo na sušenje, 2 puta na 60, možete i na 30 slobodno. Još samo malo. Idemo na sušenje, to jest to ide. Idemo na sušenje. Posle sušenja sada ide, ostalo nam je da premažemo nokat tog pota.
Možda ću jesti 2 puta. Možda ću jesti. Idemo dalje. Idemo dalje. Ide malo da isušim dok se nije sve razvilo. Sad ćemo malo da dodamo. Idemo na 30 na sušenje. Još samo malo. Idemo na sušenje. Idemo na sušenje. Posle sušenja ja sam zadovoljna. Idemo dalje. Idemo na sušenje. Ovako izgleda posle sušenja. Još samo malo.
Idemo na sušenje. 2 puta noć. Posle sušenja još samo da pređemo nokte, top kotom i to je to. Dva puta na 60. To je to, za kraj možemo malo pijemo.